Vladin krizni štab za borbu protiv koronavirusa jutros je zasedao i posle samo 45 minuta sastanak je završen, a odluke su saopštene na dnevnom obraćanju. Kako je saopšteno ovom prilikom, za vikend će trgovinski objekti, kafići, restorani, tržni centri i uslužne delatnosti raditi do 20 časova uz strogu kontrolu primenjivanja epidemioloških mera, pre svega po pitanju okupljanja većeg broja ljudi i nošenja zaštitne opreme. U ponedeljak 21. decembra krizni štab je doneo odluku o oročenom produžetku radnog vremena ugostitelja i tržnih centara. Tako su ove nedelje tržni centri i uslužne delatnosti radili do 20 časova. Ova mera oročena je na 5 dana, odnosno do danas. U jučerašnjoj izjavi medijima epidemiolog, član kriznog štaba Branislav Tiodorović, je povodom najavljenih proslava nove godine rekao da je medicinski deo kriznog štaba saglasan po tom pitanju i da ne treba da se dozvole okupljanja, ali da ne bi predlagali zabranu kretanja, to jest policijski čas. I danas je medicinski deo kriznog štaba bio protiv ublažavanja mera. Tiodorović je objasnio da je bilo reči o tome koja je objektivna opravdanost da vikend bude mogućnost da se stanovništvo snabde, da može da funkcioniše što se tiče nabavki za novu godinu i da je opravdana ideja da se za vikend radi do 20 časova u tržnim centrima kako bi se omogućio manji pritisak na kupovinu i više vremena da se ona realizuje. Što se tiče organizovanog dočeka nove godine, Tiodorović je bio jasan. On je rekao da zna stav svojih kolega u medicinskom delu kriznog štaba i da veruje da neće doneti odluku o popuštanju mera i dozvoli organizovanog dočeka nove godine. On je dodao da će ugostiteljski objekti 31. decembra verovatno raditi do 20 sati, dok će 1. januara sve biti zatvoreno, te da će 2. januara raditi samo prodavnice prehrambenih proizvoda i dostava hrane, kao i apoteke i pumpe u delu za točenje goriva. Tiodorović je dodao da će u januaru stići više od 50.000 doza Pfizerovih vakcina i poručio da očekuje da će tada početi i vakcinacija zdravstvenih radnika.